Cure moje, ja ne znam što se ovo događa u ovoj kući. Svi muški u mene gledaju. Svi mi nešto migaju ovako. A u dućanu da ste vidjeli, jedna me mušterija barila. Ha, a vidi nje. Super. Ona se nešto tu kad čudi. A to ti je potpuno normalno, pa pogledaj se, ti si komad i pol. Pa da, Lili, sad znaš kak je meni. Ja se s tim borim cijeli život. Nije to lako, nije. E, ali moram ti priznati, Lili, u zadnje vrijeme izgledaš odlično. A hvala vam, cure. Je, daj se ustani malo, daj. Ma baš ste mi dobro sve. Ajme, pa ti si smršavila. Jesam, jes primijetila. Pa hvala Bogu da je neko vidio, gladna sam ti, čerce moja kapas. 200 dana sam na dijeti, samo neke, jedan kad tica, neko zrnje. E, ček, dini se, malo se okreni. Što? Da vidim, malo se okreni. Super se držiš kad si stavila silikone. Silikone? Ma daj, ajde. Ma jesi sigurna? Ma sigurna sam da nisam. Onda znam, zaljubila si se. Vidi. Ma gdje bi se ja zaljubila, ajde. A daj, Lili, pa nama možeš priznat. Ko je? Ajde, reci. Ima nja moga Juru. A Juru, pa nisi valjda u njega zaljubila? Pa što? Ma vidi ti nje, zašto se ona ne bi zaljubila lijepo u svoga Juru, je li tako? Reci. Joj, što god da sad kažem, ne bi vam se svidjelo. Slušaj, Lili, Viki se krivo izrazila. Ona je u stvari htjela reći da, gle, Jure ti je tu svaki dan, znaš i to, ali tebe intrigira neko drugi. Je li tak, Viki? Kaj znači intrigira? Dobro, vjeruj mi, to si mislila, eto. Pa nisam sad ispala glupo, valjda? Ma nisi, Okej. Ne, nego sigurno ti imponira kad te sad svi muškarci opsjedaju, a? Kome, meni? A lipo je to, to je lipo, laska. Svakoj ženi laska. A laska, kako ne bi laska? To je potpuno normalno, Dine će biti lipo. A cure moje, kad sam ja bila mlada. Ajme, meni, svi su muški trčali za mnom, svi su bili ludi za mnom, ja sam bila prava lipotica. Ajme, meni. Divno. I kaj ti se desilo? Nesreća? Znam ja što se meni dogodilo. Što? Ja sam, cure moje, zaboravila da sam ja bila lipa. Joj, još uvijek si lipa. Zaboravila sam da sam lipa. Da, da, to je, šta to? Nesreća? To? Ma daj, malo lakše, malo sporije, ne mogu sve pohvatati. Dečki, moram vam neke ispričat. Kaj mi se jučer dogodilo, ne? Došao mi je neki nepoznati čovjek, ne? Pružio mi je ruku i rekli li je, bravo majstore. Dobro, a ko? Ferdo, nemam pojma, nikad ga nisam vidio. Pa možda te je zamijenio s nekim. Možda misliš da si ti neki slavni glumac? On glumac, koji glumac? Robert De Niro, kaj znam, možda. Znaš, Bjura, meni sličiš na onog poštara. Kaj poštar? Pa sjećaš se onog poštara što je prije radio kod nas u kvartu i onda je dobil na lotu veliku lovu i netragom nesto. Je, ja sam čuo da on živi s nekom mlađom punoljetnicom na moru, ima neki restoran na plaži. A, tak treba živjeti. Dečki, da ja dobim veliku lovu na lotu ili bilo gdje, ja bi direktno ono na Havaje. Ma, ja sam ti bio tamo, ništa ti to posao. A ne trebaš mi odmah kvarit snove, he. Dečki, a ja? Šta ti? Reci, kam bi ti išao? Pa nije bitno kam bi ja išao. E, kaj se onda buniš? Gle, Koma, ja sam počel pričati, ne? A vi ste me prekinuli. A o čemu si pričao? Taj reci, evo, ja sam zaboravio. Evo, ja znam. Pričal si onom poštaru kaj je nestal. Koma, ne. Ne. Pričal sam kak mi je došel neki nepoznati čovjek, ne? Pružil mi je ruku i čestital. Čestital? A vi ga pital, zakaj nije čestital? Ja, pa ja bi ga pital. Nije. Dečki, ali to nije sve. Šta je, zašla to ti? Ma ne. Tražil autogram. Pa skoro, da? Čekaj, ti si njega tražio autogram. Zakaj se ja trudim? Dobro, priče, šutim. I onda je taj, ne? Samo je otišao dalje. Pa dobro, zašto vam pričaš onda o tom tipu? Grob, zato kad je došao drugi. Kaj? Da, onda je došao opet jedan nepoznati čovjek. Mislim, ja njega znam iz viđenja. Neke znam, neke ne znam. Čekaj, kakav ti parfem koristiš? Pa nemam pojma, zakaj? Parfemi znaju zbuniti ljudi. Da, Jura, najbolji ti je ovaj unisex. A u dućanu? U dućanu su bila trojca. Trojca i nešto su si sašaputali. Bravo, majstore, pjesi guba, baš si pravi, tako treba. Hoćeš da ti ja kažem u čemu se radi?
Ti si, Jure, mamac za ove homoseksualce. Evo, evo, sad te gledam. Si ima nešto, jel li? Ne moram ja to slušati, ne, ne. Dobro, daj reći onda koji je razlog. Pa nemam pojma, ne. Alo, e, Lili. Lili. Je, je, odmah bom došel. Evo, već sam krenuo. Ne, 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 ja bom odfural smeće. Da, da, da. Ma, Lilika moja, ne. Pa, pa znaš da oni na večer tek odvoze smeće. Pa da, to mi ja napravim. Je, je, je. Evo mene odmah. Lički, ja moram ići. Lili, pa nema smeća. Pa zaki si me zvala? Ja sam ga iznila. Dobro, a zaki si me onda zvala? Moramo razgovarati, Jure. Lili, pa stalno razgovaramo, ne? Ovaj put je ozbiljno. Kaj, Lili, mi uvijek ozbiljno razgovaramo. Jure moj, aj reci, što je s tobom? Kako to misliš? Stalno se gledaš u ogledalo, oblačiš te ispeglane košulje, svaki dan se tuširaš. Da, kaj je to čudno? Pa za tebe je čudno, srića moja. E, Lili, ja sam uvijek pazil na svoj izgled. Nisi, Jure, ja sam te natotirala. A, ne, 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 ja sam uvijek bil šminker. Tako je. Uh-huh. Jure. Kaj? Jel ti mene varaš? Ma ne. Ma ne. To zvuči kao ma da. Ma ne varam te. Ko bi tebe varao, Lili? Zašto tako misliš? Pa nisam lud, pa neću osvanu s prerezanim grkljanom. Onda mi objasni svoje ponašanje. Pa ne znam kaj da velim. A ja? Pa, ti si meni uvijek ista. Krivo, Jure. Tu sam te čekala. Ima novu frizuru. Je, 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 primetio sam, kak ne? Baš sam ti htjela reći kak ti dobro stoji, ne? Lažeš, Jure, frizuru sam napravila prije 2 dana, nisi uopće primijetio. Ma, Lili, pa ti si meni uvijek lepa, ne? Je li? A košulja ova? Je, košulja ti je odlična, to sam isto vidjela. Uh-huh. A zašto onda nisi ništa rekao? Pa, ne, nisam htjela, uvijek govoriš da buljim u telo, ne? A da dušu zanemarujem. Pa se onda rađe prešutila. Sve bolje od boljeg, Jure moj. A ove hlače? Jej, imaš nove hlače. Vidio sam, vidio li, jako ti dobro stoje. Nisu nove, Jure, stare su 3 godine. A onda ih valjda nisi dugo nosila, ne? Uvijek ih nosim svaki dan. I što ćemo sad? A ne znam. Ovako ćemo, Jure. Ja idem radit. Ručak sam skuvala, kuću sam očistila. Sad imaš lipo cijeli dan, pa se posveti sam sebi. Pa hvala ti, Lili. Ali pazi, Jure, moja dobrota neće uvijek trajat. Tog se i bojim. Ja sam Robert. Ja sam Lili. Lili? E? Znao sam da imate neko posebno ime. A nije, u stvari sam ja Ljiljana. Ali mene zovu Lili. Lili, neka ostane Lili. A neka ostane, e? Možemo biti na ti? Može. Kad ti završava smjena? U 6. Pa, to je za pola sata. Je? Možemo se naći. Vi i ja? Pa, da odimo na kavu. A, pa ne znam baš, je li? Pa, zauzeta si. A, kako vi to mislite, a? Pa, znaš, onako. A to, a nisa, nisa, nema nikakvih obaveza, ručak sam skuvala. Pa i mogli bi. Čekam te u kafiću preko. Lili. Dobro. Aj, men.
E, Ferdo, evo me. Čuj, Palvo. Ne. Jura, šta smo se nas dva dogovorili? Gle, Lili je došla doma, ne? Nije me ni primetila, samo se neke smijuljila. No? Došla je doma, promenila program, ma ko da me nema? Dobro, zakaj ne kupiš još jedan televizor? Pa kaj ću mi? A možeš gledat programe koje ti hoćeš. Kraj Lili, kaj god. Ja da kupim 10 televizora, ona bi stavila 10 svojih programa i sve bi gledala sam da ja nema. E, kužim te, stari, tak je i Suzana bila. Isto. Čuj, Fero. Stam, znaš kaj, nemoj mi niš govorit. Mislim da je Lili neke primetila. Šta? Ovo, za mene, ne? Kaj to, možda da te opsjedaju muškarci? Ne, nije rekla. A gle, ne bi te htjel davit sad, ne? Pa daj, samo reci, ajde, već ako se započeo. Ovi ovakvi onak nikad neće dati gol. Gle, malo sam se i ja zabrinuo, znaš. Imam osjećaj da sam se promenio. Uopće više ne znam kak bi se ponašao, ne? Dobro, di je ta mala do sad, mislim, već je fakat kasno. Ah, kakve, ona sreće sigurno negdje uživa. Ma, možeš misliti kako uživa, pa išla na instrukcije statistike, čovječ. Daj, možeš misliti kako je tip instruira. Ma da, kaj znaš tipa? Ne, ali sam skužila kojom metodom je birala žrtve. Opasna je naša Viki, znaš? Jel? Ma da, pričaj. Ajmo. Imala ti onako popis imena, znaš, top 5 A kategorije i top 5 B kategorije. Trebala si čuti telefonski razgovor. Otprilike ovako. Halo, ovdje Viki. Da, sreli smo se u svlačionici nakon hrvanja. Da, meni je slučajno ispao ručnik. Nisam znala da sam u muškoj svlačionici. Kakva strofa, pa ne vjerujem. Moje uši čule, moje oči vidjela. Evo, ajmo se praviti ko da nas ne zanima kako se provela. E, može, a kad nas fakat zanima? Pa joj, znaš i sama da će nam sve reći prije ili kasnije. Znači, sada ignoriram. Curke, ovo je jedan od mojih najboljih dana u životu. Kaj sam ti rekla? Sanja, idemo u kino sutra ili ne, ha? A, pa mogli bi, da, stvarno. Kako kino? Pa znaš kaj je kino? Pa znam ja kaj je kino, ali to sad nije bitno. Meni je bitno. Zašto? Opet se rezervirala zadnji red. Sanja, daj ključi se da. Malo. Ma ovaj, baš smo gledale tu nešto pa smo razmišljali koji bi film mogli gledat, znaš? Okej. Okay. Ajde, ovak ćemo. Ja ću sad izaći van, pa ću opet ući, pa možda doživim neku reakciju od vas dvije tu. Znak, živa sam, vidite me, dišem, hodam, hello. Kako hoćeš? Bok, curke! Bok, Viki! Bok. Ja sam se izvrsno provela. Ovo je jedan od mojih boljih dana. Aha. A kaj nije najbolji? Ne, zašto? Pa zato što si malo prije rekla da ti je ovo jedan od najboljih ili najsretnijih dana, ovak nešto si rekla. Eto, vidiš da ste prisluškivale. Ajde, ajde, hvali se da čujemo. To, obožavam kad se neko interesira za moj ljubavni život. Dakle, kao prvo, tip je ono pre sladak, nisam mogla skinuti oči s njega naprosto. Aha, a sa statistike? Fakat, statistika. Pa to je razlog našeg susreta. A ono naš cijeli dan, mislim, zakaj smo se mi uopće našli? Ja mislim da si ti znala zakaj ćeš se naći s njim čim si ga nazvala. Halo, ovdje Viki, da, našli smo se u svlačionici. Možeš misliti. Curke, a pustite sad statistiku, na to ću misliti sutra. Ja sam se sad opet zaljubila. Ono, trnci me prolaze kad pomislim na njega. Pa kaj nije to super? Pa je, to je stvarno lijepo. Evo, čestitam. Hvala. Evo, rekla sam ti, kužiš, ja samo išla na instrukciju. E, curke, nisam se samo ja zaljubila. Još neko? Da, ja nisam. Nisam ni ja. Kod mene je zadnji puta bilo ono kad sam se probudila ujutro. Vidimo se. Nekad. Niste pogodile? Joj, moram vam reći. A onda vi recite da Viki nema šesti organ. Misliš, šesto čulo. E, pa to sam mislila reći, ne. Ovako, pogađajte. Jedna riječ, 4 slova, domaća osoba. Meni se ne da, ne da mi se pogađati. Lijepo reci ili nemoj. Lili.
Ma šta, Lili, daj molim. Da, vidjela sam ju u kafiću s nekim zgodnim frajerom. Ček sam malo, vidjela si moju tetu Lili u kafiću s nekim zgodnim frajerom? Da, i to nije bio Jura. Ljubili su se? Ne, to sam ja radila, a oni su pričali. Pričali. Evo, pričali. Znači ništa, to ne mora ništa značiti. Ma moš misli da si ih vidjela kako su se zaljubljeno gledali. Jadan Jura. Zaka jadan Jura? Pa on nije bio prisutan. A znaš da se ljutim na tebe? Zašto? Zovem ti cijeli dan. Pa reci, šta se dogodilo? Suseda Zora. Namigivala mi i odmeravala me od glave do pete. Kaj? Kaj veliš na to, ha? Suseda Zora je alkoholičarka. Jer ti znaš da ona jedanput bila pred mojim vratima je stajala gola, golcata. Kaj si napravio? Kaj bi napravio? Dal sam joj plahtu da se zaogrne. Ona mala iz Rafike. Otvoreno mi se nametala, ne? Nisam uzel novine, a platil sam je. Pa to je dobra metoda, bravo za nju. Ne, nije to kaj ti misliš, ne. Čuj, totalno se zbunila kak nisam uzel novine. A platil sam. Ali se je obradovala. Ferdo, a kada dela? Pa ne znam kada, ali Jura, daj mi reci, zakje stalno izmišljaš? A? Ja? Kunem ti se, sve je istina. E, Sreća, ti si. E. A žurim se, znaš. Jela, di ćeš? Imam dogovor. S kim? Ma što si, policajka? Pa nisam, ja samo pitam, ali ti meni očito nešto ne želiš reći. A nije važno. Jel, nije važno. A-a. Nemaš mi ništa za reći? Neman. Baš ništa? Neman. Jela, jesi sigurna? Sanja, malo, priznaću ti, aj. Malo uživan, znaš. Jel? Znala sam. Onda, kako se zove? Kako ti znaš da je muško? A, di neću znat, vidi se, blistaš. Blistan, jel? A-a. E? Onda, kako se zove? Ajme, Sanja, obećaj da ne smiješ nikome reći. Ma kome ću nikome ja reći? Nikome ne smiješ reći. Ma neću, evo obećajem. Robert. Robert? Čak znači ima ime. Pa sigurno da ima ime, čovjek. Dobro, i šta za sad znači? Ma ništa, Sanja moja. To ćeš shvati kad dođeš u moje godine. Čekaj, malo, kako ništa? Ma vjeruj mi, svaki dan ti uvijek isti u životu. Kuća posa. Onda sretneš nekoga koji je prema tebi dobar i pažljiv, razumiš? Mm-hmm. To je lijepo. E, da. A čekaj malo, šta s Jurom, šta ćeš ga ostaviti? Ma je, to je samo kava. Samo kava? E? Koja po redu? A druga? Druga! Teto, slušaj me, ako nešto znam u životu, to je da sve počinje s kavama. Vjeruj mi, Sreća, ovo je samo kava. Ej, stari, tu si. Ej, bog, Viki, je nešto hitno? Pa, je zapravo. Reći. Pa, treba mi jedna uslugica mala. Kaži. Ako mi možeš posuditi svoj stan. Stan? Mhm. Na cijeli dan i cijelu noć. Šta je, cure, te izbacili iz stana? Ma ne, nije to, ne. Nego? A gle, moram učiti statistiku. A, Viki uči statistiku. Da. Ja samo ti, ja nemam tamo radnog stola i... A daj, grofe, užasno mi se sviđa i sad znam da je to to. Dobro, kad? Evo, sutra. Aha, a gdje ću ja biti? A kaj znam gdje ćeš ti biti? Gle, da nije tak važno, ne bi te molila, to znaš. A u ostalom ne mogu ga dofurat u svoj stan nikak. Dobro, može. Može! Thanks, grofe, pravi si friend. Nego da te pitam još nešto. A imaš ti možda frižider u šampanjca? Ima. Ima? A možda jagode i šlag? Pa bit će i to. Divan si. E, a možeš platiti ovu cugu jer stvarno još uvijek nemam novaca, starci mi ništa nisu poslali. A riješi. Divno, kako si drag. E, kad budem bogata i slavna, jednog dana sve ću ti vratiti. E, ja se nadam, duboko. A daj, sad te tako sretna da bi te mogla poljubiti. Ali vidiš, imam novi ruž. Sviđa ti se? Pa je živjela ti meni, Viki. Ajde. Lili, danas je ljepša nego jučer. Isto. Lili, da ti nije dosadio posao u dućanu?
A je, naravno da je. Pa ja mislim da ti zaslužiješ bolje. I ja to mislim. Pa zašto ne promijeniš život? Pa ne mogu ja to. Kako? Pa to je samo jedna odluka. Trebaš samo reći ja Lili ne želim više tako živjeti. Zaslužujem i hoću bolje. Hajde probaj. Samo to? Samo to. A malo mi je glupo. Lili. Ja Lili ne želim više ovako živjeti. Zaslužujem i hoću bolje. Ja Lili ne želim više ovako živjeti. Zaslužujem i hoću bolje. Ja, Lili, ne želim više ovako živjeti, zaslužujem i hoću bolje. Ja, Lili, ne želim više ovako bravo, živjeti, zaslužujem i hoću bolje. Bravo, ja, Lili, ne želim više. To. Lijepa si, pametna, sposobna, vatrena. Vidio sam tvoje mogućnosti. Ne želim da veneš iza nekog pulta o nekom dućanu cijeli život. Daću ti dovoljno vremena da razmisliš o svemu, jer ti zaslužuješ bolje. Kako ti mene razumiš? Pa ja ti radim prirodno u nekoj videoteci. Svi kažu da je to neki glupi posao, ali ja znam da će doći mojih 5 minuta. Ali mi smo se upoznali u dućanu. Ma kakve to ima veze? Znao sam da ću te susrest, Lili. Koliko si platila grofu za stan? Kaj sam trebala nekaj platiti? Očito nisi. Baš super. Nego kak je bilo? Gdje priča nam sve? Nezamislivo. Ne mogu o tome. Pa kako misliš, uvijek lajaš o svemu, sad o tome ne možeš, daj. Ne mogu. Ne, ti želiš da te nagovaramo, jel' tak? Da. Da, možda. Evo, molimo te, najljepše te molimo. Nećemo je moliti. Mogu vam samo reći da vi, cure, nikad to ne budete doživjeli u svom životu. Ovo baš lijepo tebe, hvala ti. Molim. Znaš zašto? Jer je jedan, jedini i samo moj. Kužiš? Da, i predobro. A ti, Angie, kužiš moj i samo moj, ne dobro, tvoj. Jasno mi je, samo želim detalje. Ma ne mogu. A da ja vama sve kažem. Da. Da, i više nego što uopće želim čuti, jel' tako? Da. Okej. Okay. Pošto ti ne misliš pričati o tome, ja lijepo idem u videoteku pa ću nam posuditi neki film, ha? Super, može. Romantična komedija neka. Ja biram. Super. Uvijek ona bira. Zakaj meni nikad ne da je nešto zaberem? Ajme, cure moje! Vidi! Vidi me! Ajme. Dobro, teta Lili, šta ti je bilo? Ajme, ne pitaj me ništa. Teta Lili, sjedi, hoćeš vode? Daj mi vode, ne mogu govorit. Daj, reci što se desi. Ne mogu govorit. Vidim, tip je bio vatren, a? I seks ti je bio dobar, a? Ma nije to... Nego šta je? Frajer je manijak, evo, znala sam. To moramo prijaviti. Nikako! Ma šta nikako? Nikako! Tome se ne smije šutit, zlostavljanje se ne smije skriti. Slušaj me! Napala me žena! Žena? Pa si sa ženom! Nisam Robertu dala da me vodi kući. Bilo me strah da kogod ne vidi bogati. Znaš, i onda iz mraka skočila na mene neka ženska. Počela me tući, počela me govori šporkarije, da sam vaka, da sam nakada, kako mi nije sram. Da sam očajna, da svašta mi je rekla, gospe moja. Lili, a šta si je napravila? Ništa, Srića, rekla sam ti da je nepoznan. Ajme, Sanja moja. A možda je ženska od onog tvog? Nadam se da nije. Što sam ja doživjela? Gospe moja, što sam ja doživjela? Ajme, meni, majko moja! Erdo, imam ozbiljnih problema. Daj, ustani se, ne? Stvar mi je ozbiljna. A zakaj stojiš? A ti si mi rekao da ustani. Ma, daj se sedmi, no. Erdo, Lili me vara. Pa zašto? Mislim, otkud ti to? Pa gledaj, pa to se osjeća, ne? O, stari moj, ja nisam ništa sjećal kad je Suzana otišla s onim svojim. Gle, vidiš? Gle koliko je sati. O, vidim. A ne, nje nema doma. To mi je dokaz. O, Lili, ti si tu. Što je bilo vatreno, a? Me daj zamisli, napala je neka žena, čovječ.
Kaj si donjela? Tražila sam ga da me preporuči nešto za tri usamljene ženske. Nisam znala da je Lili tu. Ajde, Ljačo. Ma ne ideš nigdje, sjedi ajde, tu, ne možeš. Ajde. Ma ne možeš takva doma, daj se pogledaj. Ajde, ne mogu. Ajde, pogledaj malo s nama. Zaka imaš videokazetu? A nije bilo ovog na DVD-u. A preporučio mi je ti. Okay. Ajde, gledaj malo, ajde. Ajme. Daj, gledaj. Vidi. Ajme. Fuj, kaj je ovo, Angie? Ajme, odvratno, daj ugasi to, molim te. Mene baš zanima, čekaj. Pa to je grofov stan. A di je grof? Lili, to si ti. A di? To si ti. Ajme! Ne vjerujem. Gasto! A daj meni baš zlimim. Pa nisam znala da su se snimali. Kaj imate neke sklonosti? Ma nismo se snimali. Pa Lili, oprosti. Ono, to si ti i Jure. Mislim, kaj ste vi radili u videoteci? Ajme, majko moja, ubit ću se, majke mi mile. Pa ovo su svi vidjeli, ja ne mogu vjerovati što mi se događa, vidi ovo, ajme, majko. Dobro, mislim, teta Lili, ako niste vi snimali, neko je. Meni se grof jedno pohvalio da snima seks sa svojim curama. Kaj? Kaj, Viki, čem, kaj? Moja statistika! Ajme, Viki! Sad mi je jasno zakaj me onaj tip iz videoteke tak ljubazno pozdravili. Zakaj je rekel da donesem sve kaj ima. Da, a Lili mi je dobila ponudu da bude porno glumica. Snimila je ona film i prije Suzane. Ferdo, nemoj tak. To su mi intimne stvari, ne? Ja nikad ne gasim kameru, sve snimam, to znate i sami. Dobri, kog ste vraga radili u grofovom stanu? Hej, krećili smo, stan, grof je bil na poslu, pa nam je posudil gajbu, ne? Grofe, za sve si ti kriv. Cure moje, ja ne znam što se ovo događa u ovoj kući. Svi muški u mene gledaju. Svi mi nešto migaju ovako. A u dućanu, da ste vidjeli, jedna me mušterija barila. A vidi nje. Super. No ona se nešto tu kad čudi. A to ti je potpuno normalno, pa pogledaj se, ti si komadi pola. Pa da, Lili, sad znaš kak je meni. Ja se s tim borim cijeli život. Prijatelj, ako nije. Ali moram ti priznati, Lili, u zadnje vrijeme izgledaš odlično. A hvala vam, cure. Daj se ustani malo, daj. Ma baš ste mi dobro, sve. Ajme, pa ti si smršavila. Jesam, jes primijetila. Pa hvala Bogu da je neko vidio, gladna sam ti čerce moja kapas. 200 dana sam na dijeti, samo neke, jedan katica, neko zrnje. Ček, dini se, malo se okreni. Što? Da vidim, malo se okreni. Super se držiš kad si stavila silikone. Silikone? Ma daj, ajde. Ma jesi sigurna? Ma sigurna sam da nisam. Onda znam, zaljubila si se? Vidio. Ma gdje bi se ja zaljubila, ajde. A daj, Lili, pa nama možeš priznat. Ko je? Ajde, reci. Ima nja moga Juru. A Juru, pa nisi valjda u njega zaljubila? Pa što? Ma vidi ti nje, zašto se ona ne bi zaljubila lijepo u svoga Juru, je li tako? Reci. Joj, što god da sad kažem, ne bi vam se svidjelo. Slušaj, Lili, Viki se krivo izrazila. Ona je u stvari htjela reći da, gle, Jure ti je tu svaki dan, znaš i to, ali tebe intrigira neko drugi. Je li tak, Viki? Kaj znači intrigira? Dobro, vjeruj mi, to si mislila, eto. Pa nisam sad ispala glupa, valjda? Ma nisi, Okej. Ne, nego sigurno ti imponira kad te sad svi muškarci opsjedaju, a? Kome, meni? A lipo je to, to je lipo. Svaki ženi laska. A laska, kako ne bi laskala. To je potpuno normalno, ovdje neće biti lipo. A cure moje, kad sam ja bila mlada. Ajme, meni, svi su muški trčali za mnom. Svi su bili ludi za mnom, ja sam bila prava lipotica. Ajme, meni. Divno. I kaj ti se desilo? Nesreća? Znam ja što se meni dogodilo. Što? Ja sam, cure moje, zaboravila da sam ja bila lipa. Joj, još uvijek si lipa. Zaboravila sam da sam lipa. Da, to je, šta to? Nesreća, to. Ma daj, malo lakše, malo sporije, ne mogu sve pohvatati. Dečki, moram vam neke ispričat. Kaj mi se jučer dogodilo, ne? Došao mi je neki nepoznati čovjek, ne? Pružio mi je ruku i rekel je, bravo majstore. Dobro, a ko?
Ferdon, nemam pojma, nikad ga nisam vidio. Pa možda te je zamijenio s nekim. Možda misliš da si ti neki slavni glumac? On glumac, koji glumac? Robert De Niro, kaj znam, možda. Znaš, Bjura, meni sličiš na onog poštara. Kje poštar? Pa sjećaš se onog poštara što je prije radio kod nas u kvartu i onda je dobil na lotu veliku lovu i netragom nesto. Je, ja sam čuo da on živi s nekom mlađom punoljetnicom na moru, ima neki restoran na plaži. A, tak treba živjeti. Dečki, da ja dobim veliku lovu na lotu ili bilo gdje, ja bi direktno ono na Havaje. Ma, ja sam ti bio tamo, ništa ti to posao. A ne trebaš mi odmah kvarit snove, he. Dečki, a ja? Šta ti? Lili je došla doma, ne? Nije me ni primetila, samo se neke smijuljila. No? Došla je doma, promijenila program, ma ko da me nema? Dobro, zakaj ne kupiš još jedan televizor? Pa kaj ću mi? A možeš gledat programe koje ti hoćeš. Kraj Lili, kaj god. Ja da kupim 10 televizora, ona bi stavila 10 svojih programa i sve bi gledala sam da ja ne. Kužim te, stari, tak je i Suzana bila. Čuj, Fero. Znaš kaj, nemoj mi niš govorit. Mislim da je Lili neke primetila. Šta? Pa ovo, za mene, ne? Kaj to, možda da te opsjedaju muškarci? Ne, nije rekla. A gle, ne bi te htjel davit sad, ne? Pa daj, samo reci, ajde, već ako se započeo. Ovi ovakvi onak nikad neće dati gol. Gle, malo sam se i ja zabrinuo, znaš. Imam osjećaj da sam se promijenio. Uopće više ne znam kak bi se ponašao, ne? Dobro, di je ta mala do sad, mislim, već je fakat kasno. Ah, kakva je ona sreća, sigurno negdje uživa. Ma, možeš mislit kako uživa, pa išla na instrukcije statistike, čovječ. Daj, možeš mislit kakvi tip instruira. Ma da, kaj znaš tipa. Ne, ali sam skužila kojom metodom je birala žrtve. Opasna je naša, Viki, znaš? Jel, ma da, pričaj. Ajme. Imala ti onako popis imena, znaš, top 5A kategorije i top 5B kategorije. Trebala si čuti telefonski razgovor. Otprilike ovako. Halo, ovdje Viki. Da, sreli smo se u svlačionici nakon hrvanja. Da, meni je slučajno ispao ručnik. Nisam znala da sam u muškoj svlačionici. Katastrofa, pa ne vjerujem. Moje uši čule, moje oči vidjela. Evo je. Ajmo se praviti ko da nas ne zanima kako se provela. E, može, a kad nas fakat zanima? Ma joj, znaš i sama da će nam sve reći prije ili kasnije. Znači, sada ignoriram. Okay. Curke, ovo je jedan od mojih najboljih dana u životu. Kaj sam ti rekla? Sanja, idemo u kino sutra ili ne, ha? A, pa mogli bi, da, stvarno. Kako kino? Pa znaš kaj je kino? Pa znam ja kaj je kino, ali to sad nije bitno. Meni je bitno. Zašto? Opet se rezervirala zadnji red. Sanja, daj ključi se malo. Ma ovaj, baš smo gledale tu nešto pa smo razmišljali koji bi film mogli gledati, znaš? Okej. Okay. Ajde, ovak ćemo. Ja ću sad izaći van, pa ću opet ući, pa možda doživim neku reakciju od vas dvije tu. Znak, živa sam, vidite me. Dišem, hodam, hello. Kako hoćeš? Bok, curke! Bok, Viki! Bok. Ja sam se izvrsno provela. Ovo je jedan od mojih boljih dana. Aha. A kaj nije najbolji? A, ne, zašto? A, pa zato što si malo prije rekla da ti je ovo jedan od najboljih ili najsretnijih dana, ovak nešto si rekla. Eto, vidiš da ste prisluškivale. Ajde, ajde, hvali se da čujemo. To, obožavam kad se neko interesira za moj ljubavni život. Dakle, kao prvo, tip je ono pre sladak, nisam mogla skinuti oči s njega naprosto. Aha, a sa statistike? Fakat, stat... Reci, kam bi ti išao? Pa nije bitno kam bi ja išao. E, kaj se onda buniš? Gle, Kova, ja sam počel pričati, ne? A vi ste me prekinuli. A o čemu si pričao? Taj reci, evo, ja sam zaboravil. Evo, ja znam. Pričal si onom poštaru kaj je nestao. Kova, ne. Ne. Pričal sam kak mi je došel neki nepoznati čovek, ne? Pružil mi je ruku i čestital. Čestital? Evo ga pital, zakaj nije čestital? Pa ja bi ga pital. Nija. Dečki, ali to nije sve. Šta je, zašla to ti? Ma ne. Tražila autogram. Pa skoro, da. Čekaj, ti si njega tražio autogram. Zakaj se ja trudim?
Aj, dobro, pričaj, šutim. E, i onda je taj, ne? Samo je otišao dalje. Pa dobro, zašto vam pričaš onda o tom tipu? Grob, zato kad je došao drugi. Kaj? Da, onda je došao opet jedan nepoznati čovjek. Mislim, ja njega znam iz viđenja. Mam neke, znam, neke ne znam. Čekaj, kakav ti parfem koristiš? Pa nemam pojma, zakaj? Parfemi znaju zbuniti ljudi. Da, Jura, najbolji ti je ovaj unisex. A u dućanu? U dućanu su bila trojca. Trojca i nešto su si sašaputali. Bravo, majstore, pjesi guba, baš si pravi, tako treba. Hoćeš da ti ja kažem u čemu se radi? Ti si, Jure, mamac za ove homoseksualce. Evo, sad te gledam, si ima nešto, jel li? Ne moram ja to slušati, ne. Dobro, daj reći onda koji je razlog. Pa nemam pojma, ne. Alo, e, Lili, je, odmah bom došel, evo, već sam krenuo. Ne, ja bom odfural smeće, da. Ma, Lilika moja, ne, pa znaš da oni na večer tek odvoze smeće. Pa da, to mi ja napravim, je, evo mene odmah. Lički, ja moram ići. Smeća. A zaki si me zvala? Ja sam ga iznijela. Dobro, a zaki si me onda zvala? Moramo razgovarati, Jure. Lili, pa stalno razgovaramo, ne? Ovaj put je ozbiljno. Lili, mi uvijek ozbiljno razgovaramo. Jure moj, aj reci, što je s tobom? Kako to misliš? Stalno se gledaš u ogledalo, oblačiš te ispeglane košulje, svaki dan se tuširaš. Da, kaj je to čudno? Pa za tebe je čudno, srića moja. E, Lili, ja sam uvijek pazil na svoj izgled. Nisi, Jure, ja sam te na to tirala. Aha, ne, ja sam uvijek bil šminker. Tako je. Jure! Kaj? Jel ti mene varaš? Ma ne. To zvuči ka, ma da. Ma ne varam te, ko bi tebe varao, Lili? Zašto tako misliš? Pa nisam lud, pa neću osvanu s prerezanim grkljama. Ne? Onda mi objasni svoje ponašanje. Pa ne znam kaj da velim. A ja? Pa, ti si meni uvijek ista. Krivo, Jure, tu sam te čekala. Ima novu frizuru. Je, primetio sam, kak ne? Baš sam ti htjela reći kak ti dobro stoji, ne? Lažeš, Jure, frizuru sam napravila prije 2 dana, nisi uopće primijetio. Ma Lili, pa ti si meni uvijek lepa, ne? Je li? A košulja ova? Je, košulja ti je odlična, to sam isto vidjela. Uh-huh. A zašto onda nisi ništa rekao? Pa gledaj, nisam htjel, uvijek govoriš da buljim u telo, ne? A da dušu zanemarujem. Pa se onda rađe prešutila. Sve bolje od boljeg, Jure moj. A ove hlače? Jej, imaš nove hlače, vidio sam, vidjeli, jako ti dobro stoje. Nisu nove, Jure, stare su 3 godine. A onda ih valjda nisi dugo nosila, ne? Uvijek ih nosim svaki dan. I što ćemo sad? A ne znam. Ovako ćemo, Jure. Ja idem radit. Ručak sam skuvala, kuću sam očistila. Sad imaš lipo cijeli dan, pa se posveti sam sebi. Pa hvala ti, Lili. Ali pazi, Jure, moja dobrota neće uvijek trajati. Tog se i bojim. Ja sam Robert.
Ja sam Lili. Lili? E? Znao sam da imate neko posebno ime. A nije, u stvari sam ja Ljiljana. Ali mene zovu Lili. Neka ostane Lili. A neka ostane, e? Možemo biti na ti? Može. Kad ti završava smjena? U 6. Pa, to je za pola sata. Je? Možemo se naći. Vi i ja? Pa, da odemo na kavu. A, pa ne znam baš, je li? Pa, zauzeta si. A, kako vi to mislite, a? Pa, znaš, onako. A to, a nisam, nema nikakvih obaveza, ručak sam skuvala. Pa i mogli bi. Čekam te u kafiću preko. Lili? Dobro. Aj, men. E, Ferdo, evo me. Čujte, Palgom? Ne. Jura, šta smo se nas dva dogovorili? Statistika. Pa to je razlog našeg susreta. A ona nas cijeli dan, mislim, zakaj smo se mi uopće našli? Ja mislim da si ti znala zakaj ćeš se naći s njim čim si ga nazvala. Halo, ovdje je Viki. Da, našli smo se u svlačionici. Možeš misliti. Curke, a pustite sad statistiku. Na to ću misliti sutra. Ja sam se sad opet zaljubila. Ono, trnci me prolaze kad pomislim na njega. Pa kaj nije to super? Pa je, to je stvarno lijepo. Evo, čestitam. Hvala. Evo, rekla sam ti, ko ja samo išla na instrukciju. E, curke, nisam se samo ja zaljubila. Još neko? Da, ja nisam. Nisam ni ja. Kod mene je zadnji puta bilo ono kad sam se probudila ujutro. Vidimo se. Nekad. Niste pogodile? Joj, moram vam reći. A onda vi recite da Viki nema šesti organ. Misliš šesto čulo? E pa to sam mislila reći, ne. Ovako, pogađite. Jedna riječ, 4 slova, domaća osoba. Meni se ne da mi se pogađati. Lijepo reci ili nemoj. Lili. Ma šta Lili, daj molim. Da, vidjela si mi u kafiću s nekim zgodnim frajerom. Ček sam malo, vidjela si moju tetu Lili u kafiću s nekim zgodnim frajerom? Da, i to nije bio Jura. Ljubili su se? Ne, to sam ja radila, a oni su pričali. Pričali? Evo, pričali, znači ništa, to ne mora ništa značiti. Ma moš misli da si ih vidjela kako su se zaljubljeno gledali. Jadan Jura. Zaka jadan Jura? Pa on nije bio prisutan. A znaš da se ljutim na tebe? Zašto? Zovem ti cijeli dan. A reci, šta se dogodilo? Susjeda Zora. Namigivala mi i odmeravala me od glave do pete. Kaj? Kaj veliš na to, ha? Susjeda Zora je alkoholičarka. Jer ti znaš da ona jedanput bila pred mojim vratima je stajala gola golcata? A kaj si napravio? Kaj bi napravio? Dal sam joj plahtu da se zaogrne. Ona mala iz Rafike. Otvoreno mi se nametala, ne? Nisam uzel novine, a platil sam je. Pa to je dobra metoda, bravo za nju. Ne, nije to kaj ti misliš, ne. Čuj, totalno se zbunila kak nisam uzel novine. A platil sam je. Ali se je obradovala. Ferdo, a keda dela? Pa ne znam keda, ali Jura, daj mi reci, zakaj stalno izmišljaš, a? Ja. Kunem ti se, sve je istina. E, Sreća, ti si. E. A žurim se, znaš. Jela, di ćeš? Imam dogovor. S kim? Ma što si, policajka? Pa nisam, ja samo pitam, ali ti meni očito nešto ne želiš reći. Pa nije važno. Jel, nije važno. A-a. Nemaš mi ništa za reći? Neman. Baš ništa? Neman. Jela, jesi sigurna? Sanja, malo, priznaću ti, aj. Malo uživan, znaš. Jel? Znala sam. Onda, kako se zove? Kako ti znaš da je muško? A, di neću znat, vidi se, blistaš. Blistan, e? A-a. E? Onda, kako se zove? Ajme.